Mi u zadnjih 2 ili 3 meseca nismo imali nekih drastičnijih napada na zdravstvene radnike, bilo je tu, ali to su uglavnom verbalni neki delikti. Mi smo održali prošle sedmice sastanak sa vršiocem dužnosti načelnika policijske uprave i njegovim pomoćnicima i tom prilikom smo dogovorili modalitet njihovog prisustva našoj zdravstvenoj ustanovi. Oni će biti svakodnevno tu na svim onim punktovima gde se očekuje da eventualno bi moglo da dođe do takvih napada. Dakle, svakodnevno i preko noći oni su prisutni u urgentnoj službi, a preko dana su u krugu bolnice 2 puta po 2 sata će biti prisutni.